Vreme je da polako ovo zahuktavamo. Već 11. dan u ovoj akademiji i ljudi danas treba da rade nešto mnogo komplikovanije nego što su radili do sada. Vreme je da testiramo šta su naučili kada je u pitanju izvlačenje finih linija i nežnih senki. Ajde da se bacimo na posao i da vidimo ko je to prvi sa nama danas u studiju. Dan broj 11. Moja sledeća tetovaža, moj dizajn, to je moje prvo dete. Drhti mi glas, bože. Ja sam Darija Janićijević, sa Čukarica sam. Danas će da me tetovira Miki, vidjet ćemo da li će da ispuni moje očekivanja. Dan 11. može da počne. Ja neću više ništa da govorim, pripremio sam se danas na pakao, kontavno me čeka pakao, kao i svaki put. Tako da spreman sam za pakao. Hajde dođi, hajde dođi! Prvu tetovažu treba Miki da uradi i treba da uradi jako, jako fin tatu. Ništa nije lagano, ni rečenice nisu lagane, ni slova nisu lagana, ni portreti nisu lagani, pa ni cveće nije lagano. Ćao, ja sam Peđa, dolazim iz Kačareva. Mene danas tetovira Anđa. Čuo sam da je spora kao puž, verujem da je zbog toga pedantna i da će danas da izgrimi. Ja sam Filip Reljić, ja sam šalim se. Sada Anđa treba tetovira. Miki šuri ovaj tet kako mu ide. Ne želim da ga ureknem zato što ovaj tet ne daje ti opet prostora za grešku jer mora da uradi fine, fine linije na onim cetićima. Tako da sve vreme sam sad bio sa Mikijem, sad ću malo da bacim fokus na Anđu. Iskreno, Anđa treba da radi prvi put free hand tetovažu, znači treba da uzme markere i treba da crta po koži. Dečko hoće da radi gromove preko grudi, tako da ovaj tet baš ima potencijal da bude nekako unikatan i nenormalan skroz i jedva čekam da vidim kako će nerealnu priču da napravi od ove tetovaže. Sad izločiš ovu liniju, imaš ovaj kako se zove ovaj petiljkica, izvuci nju, okay. I iako ova linija ovde, ono što smo rekli, polako izlazi, nemoj čupavu liniju, ovo je čupavo, brate moje, nećemo čupave linije, pogledaj ova linija kako, koju sam izvukao, kako je lepa, razumeš, zato uvek prvo izvučaš, oblik, ako nisi siguran, pa onda izlačiš te, ako sad ovde povučeš pravu liniju, da ćeš imati jednu liniju koja će biti pomalo čupava sa strane, ti možda probaš, ali ili da ostaviš samo ovako i da nastaviš dalje. Možeš malko samo da je utegneš. Ja sam za sad zadovoljan, neću ništa da pričam unapred, ali skoncentrisano i... U odnosu na jučerašnji tet, kako ti se ovaj tet čini? Ajde ne pričam ništa unapred, ali mislim da će biti okej. Okay. Ne, nego mislim ovako što se tiče težine, ali ti teži ovaj tet jer onaj juče. Ovaj je veći, onaj je delovalo kao da je lakši zato što je manji, ali zapravo je na kraju ispalo da je težak. Da je po priču težak. Komplikovan, da. Tako je. Ljudi, ja danas radim jedan jako cool tet, ja ću prvo Peđi da naslikam na koži to što ćemo da radimo, nakon toga kreće tetoviranje. Jako sam uzbuđena zašto prvi put ovo radim, ne znam kako će da ispadne, ali mislim da će biti top i da će Peđa biti zadovoljan i mnogo je cool motiv, tako da stay tuned. Uzmeš ovo pa rotiraš. Više samo ti treba simetrija, a ti simetrija za ovaj ovde element. Pošto nemaš kao u Photoshopu one toolove da staviš lenjir, možeš da uzmeš recimo sama na novom layeru, samo da iscrtaš sebi guidelines. I onda uzmeš ovo i podesiš ga od prilike. Njemu označiš ugrubo od prilike
gde šta stoji, dokle će šta da ide, razumeš? Ako ti se ne svidi, imaš alkohola, obrišeš. Češ ili možeš da uzmeš ovo, ako baš hoćeš, možeš jedan na jedan ovo da skidaš, razumeš? I onda kad si našla ovaj, sve te linijice neke, s kojima se zadovoljna, onda uzmeš tamni marker i lepo, malo po malo, nacrtaš sebi precizan šablon. Naša Anđela je imala želju pre nekoliko dana da joj se pojavi u studiju polugoli muškarac. Anđi se ispunila želje. Da. Kako se osjećaš povodom toga, Anđi, jako da li si uzbuđena? Da. Molim te samo, znam da ćeš da pipkaš čoveka po telu. Molim te, suzdrži se, nemoj da ti se tresu ruke, iako radiš munjice koje su ovako šeliki. Već je malo, evo, već sam krenula. Da, tako da, vodi računa, molim te. Potrudit ću se da... A ti probaj da je ne zavodiš previše, već i ovako poljuljana. Već je suzdrena, nemoj da me još... svetlo u oku. Danas radimo jedne jako zanimljive matching tattoo, tako da laganije malo nego juče, jedva čekam. 11. dan, kao što vidite, poluživi smo svi. Oko mi je gore nego juče, verovali li ne. Koliko je crvena, se vidi? Ali dobro. Ništa, evo, četvrta tetovaža, spremili smo sve i samo još treba da počnemo, mislim da će biti sve super i eto, sviđa mi se i motiv koji radim, tako da... Une, ja tetoviramo... jedan matching tutu za zaljubljeni par. Ćao, ja sam Nemanja Deretić, dolazim iz Kovina. Danas ću da radim zajedničku tetovažu sa svojom devojkom. Za ovaj giveaway smo saznali preko TikToka. Moj tatu artist je Jakov. To je to, ništa, sad ćete vidite kako ćemo to da napravimo. Ćao, ja sam Maja Nikolić, dolazim iz Pločice. Saznala sam za giveaway preko TikToka, prijavila sam mene i dečka i eto. Tetovira me Una i imam poverenje. Mora se nacepkati da se pripremi, ja vidi, zauzela mi je ovo mesto za rad. Halo. Jadna Una, nedostajaćeš nam. A zašto me ne čuje? Halo. Pa, jesi vidjela da mi je televizora? Uće sad meni. Kako da gledala. Gde smo ovo stali? Da li joj glava postaje teža nakon što ja je crkam sve ove ugrose? Baš me zanima, iskreno. Baš me zanima. E, a ključ ti je u onoj, na cipelarni, u onoj drvenoj. Ajde. Ne pomeraj se! Dobro. Tada! Dok čovjek planira, Bog se smeje, očigledno. Ja sam nameravao da današnji dan ponovo bude lokomotiva dan, međutim od toga nema ništa, zato što je Anđi trebalo 1000 godina da nacrta svoj dizajn. Koliko je vremena tek treba da istetovira. Nisam očekivao da ću danas morati bukvalno da trčim od stola do stola i da gledam da li se okej, da li svako radi kako treba. Nameravao sam to za sutradašnji dan,
a sad vidjet ćemo kako će da prođe. Ja se nadam da će to sve da bude okej. Evo, molim Boga samo da niko ne napravi grešku danas. Jako je zeznuto zato što je Ukina tetovaža, fine line tetovaža, i ona baš mora da vodi računa da je svaka linija utegnuta, jer na takvim tetovažama greške se najviše vide. Mikiju za sada stvarno super ide, u njega sam najsigurniji, jer ide sporo, radi fino, senči odlično, kao da 101. put tetovira već senke. Anđi isto ide stvarno fino za sada, sad ćemo vidjeti kako će i proći sa Jakovom i Sunom. Anđo, kako idemo, Anđo? Dobro. Jel imaš sliku, jel znaš kako pratiš stvari? Okej, okay. Znaš da ćeš pojedine momente odavde morati malo tanje da radiš. Pa ti si sada ovo ovde zadebljala, ali vodi računa da imaš i negde i... Ovde će tanka vidjeti samo jedna. Da, morat će... Da, znači negde ćeš morati da staviš po koju tanku linicu. Samo jednu. Iskreno sada kada vidim dizajn, jako je lepo. Mada, možda ćemo vidjeti još negdje da puknemo još po koju tanju, možda odavde negdje, da se račva po negdje, jer malo mi ovo, imaš debelu, debelu. Dobro, ali dobro, fino ti ide za sad, gledam da su linije su kvalitetne. Da. U Anđu ni manje ni više nisam sumnjao, reci mi samo kako se osjećaš, kako Anđa tetovira? Top. Odlično. Da, sve okej. Ne boli toliko. Ti si... Odlično. Mislim, ti si Anđe, evo, nije počela da radi, već joj je ispunjenje sna, tako da... Da vidimo šta se s ove strane dešava. To, Miki. Jaki kreće sa tetoviranjem. Ovdje imamo jedan divni par zaljubljenih ptičića. Koji rade matching tattoo. Au, samo da ne raskinu i sve će biti okej. Znači... Ali ne sakirajte se vi, ja sam ekspert u prekrivanju tetovaži, tako da od Endless Love napravit ćemo Endless something. Ali, prelepe su vam tetovaže i naši su se mladi padovani baš istimali da vam naprave lep dizajn. Dobro, Luki šuri, jako šuri. Svi cepaju svoje tetovaže i ja delo ne rastam kao kvasa, prelepo mi je iskreno. Wow, brate moje. Ko bi rekao da je ovaj čovjek pre samo 10 dana došao ovde i nije znao ni tatu stilove, nije znao ni šta je tatu mašinica, a ovako tetovira. Miki, ti si čist dokaz da skincraft izuva... Šalim se. Miki, ti si čist dokaz da kad je neko posvećen svom poslom uz dobro navođenje, može ovakve rezultate daje. Neću previše da ga hvalim, još čekam da završi tet i kad završi tet, onda ću da ga iškrcam ti i samo da se pohvalim ovako. Ne šali se skrinšta, kraft i suva. Samo jedno, jel dolazi pomfrit uz to sve ili imate nagice možda? Današnji dan je baš naporan. Iskreno, danas mi Una zakida i danas više pažnje Uni posvećujem. A ne, mislim sam Uni juče isto više pažnje posvetio. Ja ne znam, ta mi cura krade vreme, iskreno, ali nema veze, bitno mi je da samo uradi dobro na kraju dana. Juče je trebalo malo više pažnje oko popunjavanja. Danas radim mikro tetovažicu, znači bukvalno, evo, ovo lična strelica koja ima 5000 elemenata u sebi i naravno takve stvari ostavljaju toliko prostora za greške i onda mi moramo da se vraćamo i da peglamo greške, i da peglamo. Hvala Bogu, svi ostali napreduju vrhunski u svojim radovima, prosto malo više prostora ima za greške na njihovim radovima nego na Uninom, tako da šta se radi. A, gde je klijent? A, tu si! Nije fejk uopšte. Da. Uki!
Alo, legendo! Gotovo. Legendo, je li gotovo? Da, rekao. Jesi zadovoljna? Prezadovoljna. To je najbitnije da si ti zadovoljna. Ti zadovoljna? Pa to što... Ja sam prezadovoljna. Dobro, niko te ne treba da kažeš da nisi ako nisi zadovoljna. Posle, iza kamere ću reći pravo. Aha, dobro. Ho, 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 ona se već sprema da oleši po nama. Lepa je. Lepa, a težak je ovo tet, baš težak, zato što je baš sitan, sve tako sitno, da. sitno, ali odlično ti stoje, svaka čast. Jakove! Opet te Una prestigla, brate moj. A dobro, šta se radi? Ali dobro, nema veze, bitno je da je tet, ono, utegnut. Da sad radimo ovaj deo. Tako je, tako je. Čekaj, idem samo još malo, čekaj, kako da radiš, pa moraš još da utegneš ovu liniju, pogledaj koliko je mrš. Tu. Isto izjednači ih, brate. Još da je ovo ovde masivnije od ovog ovde. Moraš da mu doš malo trbuhčić tu. Blejmo, brate. To je to, brate. Pa ko kaže? Pa nije gotovo dok ja ne kažem da je gotovo. Šta se tu dešava? Ho, ho, gospodine. Nije gotovo dok se ne završi sve, brate. Odlično je, šalim se. Svaka čast. Dobre. Si ga dobro odradio. Baš sam prezadovoljan. Znači, nisam očekivao da ćeš ovako dobro da ga odradiš, iskreno. Ti nije klao previše? Pa, pred kraj, da. Ovuda. Pa moramo. Nije tela ni da primi. A što niste odradili ovaj listić na kraju? Zato što bi umrao. Lakše da oduzme nešto pa da dođe sledeći put da se to doradi, nego da baš forsiramo sve odmah od starta. Anđa! Ajde, tri tačke. Šta drugo više kaže? E, bitno je da je ovo brutalno, a to koliko vremena treba, to nije ni bitno. Bitno je da smo mi živi i zdravi i da je kamerman živi i zdrav dok Anđa završi ovaj tet, da može da snimi ovo. Iskreno, malo duže trajalo nego što sam očekivala. Bilo je top, ja sam oduševljena, znači nikad nisam mislila da će neki početnik ovako dobro da radi. Stvarno sam jako zadovoljna, ništa me otprilike nije bolelo do kraja, jedino ka unutrašnjosti ruke i to je to. Završio sam i četvrti tet po redu. Ispalo je kako treba, kako sam i zamislio. Devojka je zadovoljna. I to je zapravo i najbitnije. Nije mi bilo teško kako sam mislio. Kad sam krenuo, već sam se, odmah sam se upustio i upustio u rad. Tetovaža je gotova, jako sam zadovoljna, Una je jako profesionalna i nije me bolelo od ništa i nastavit ću da se tetoviram. Tetovaža je gotova, moja klijentica je bila divna. Jako sam zadovoljna, jako smo brzo. Za koliko smo završila? Sad režija, kao kaže, za koliko? Brzina mi vrlina, očigledno. Znači, nešto negotijim kapl tetovaža, ali ovo mi je baš lepa. E, pa nije loš tet ispao na kraju. Majke mi, kako sam očekivao da će da ga zakrmači, bilo je super, iskreno. Baš sam se brinuo kako će Una da završi ona malena, sitna slovca. Dobra stvar je što je... To je jedan od boljih kapl tetova, iskreno, jer da su radili tipa neko slovo zajedničko ili nešto, to bi bilo malo problematično za ispraviti, ali ovako šta ide raskinu, to lav uvek može da bude za mamu, za tatu, za brata, za sestru, još i strela. Znate, on je u većem problemu, on ima luk. Luk ne može funkcioniše bez strele, šta radiš s lukom? A strela, uzmeš oko kja. Bravo, Una. Što se Mikija tiče, Miki, nisam te gotivio u početku, iskreno. Nešto si mi bio stalno namršten i to si kao nešto glumio neku facu. I bio sam zvonom velikće najgore tetovira, 100%.
jebate, ispostavilo se da najbolji lik radi. Iskreno, Una mu nije ravna, Jakov mu nije ravan, nikomu nije ravan. Miki ubija, Miki ti sad moj novi miljenik. Šalim se, jesi se ponadao, brate. Jaki ta radi bolje od tebe, iskreno. Šalim se, brate, tu ste, ne mogu da se odlučim. Imaš još malo da pređeš, pogledaj kako je ovo prozirno, isto malo, samo brzinski, ajde, brzo, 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 brzo. Nemoj da me mrziš, ovo radim za tvoje dobro, brate. Svaka čast, brate moj. Malo sporo, ali sigurno. Brate, sporo, što je brzo, to je kuso, sporo je vidi, savršeno, brate. Kao da ti je radio profesionalac koji radi već 10 godina tetovaža. Jeste radio profesionalac. Fenomenalno izgleda, majke. Evo, četvrta tetovaža gotova, ja sam prezadovoljen, a i mislim da su i oni zadovoljni, reći će to uglavnom. Sve je bilo super, samo duže je potrajalo, ali mislim da je vredilo i tekako, tako da, eto. Tetovaža je gotova, prezadovoljan sam, svaka čast Jakovu i nadam se da će imati uspešnu karijeru ovom. Ja samo hoću da vas obavestim da je vreme napolju jako hladno i da ovog čoveka, što ga Anđa kolje, sažaljevam, nije mu dobro, prerat će se po krevetu. Šta vi mislite, da li je ninja ili minđa? Anđo, kako ide? O, kako ja to uvek dođem, nerealno kada ljudi završe te. Ajde, obriši mi taj ljudi. To, Anđo, bre! Legendo, bre. Wow! Ovaj tvoj tet izgleda još bolje nego što je na slici. Izgledaš kao Venom, bre. Znaš? Sad već počeo na urću. Da. Odlično. To je to, brate. Ja bih rekao da je to. Brutalan tet. Brutalan je. Svaka čast, Anđela. Čekaj, bre. Sutra! Wow, kakva epizoda vas čeka. Kakvi radovi. Ja se plašim. Ja nisam siguran da će oni moći izdržati radove, ali eto. Gotov je tet, znači ja sam mrtva, imam utisak kao da sam dželat bila, bukvalno klala sam čoveka. Peđa je prezadovoljan, rekla bih, ali je jedva izdržao, ja mu skinam kapu jer ja ne znam da bih on izdržala. Stvarno ono je pakao, ali tet grmi bukvalno i vidjet ćete kako je dobro ispao. Anđela je super devojka, super tetovira. Prezadovoljan sam tetovažom, jeste bilo malo bolno, ali bože moj. Od 1 do 10 bolilo me 9, i to jaka devetka. Pocepali su ovako, uzdaj su moji mladi padavani, su danas pokazali kako je to biti Jedi svoga zanata. Una pokidala, Miki iskidao, Jakov sašio. I Anđa izgrmela. Anđa izgrmela, dragi moji. Jeste vi vidjeli te to vaše? Jeste vi vidjeli šta Skincraft Akademija čini od ljudi koji nemaju pojma da ti to vjeruju? Drop the mic!